Evo ovako, sada ćemo uraditi Mari ovakav jedan nakat. Nije izliven, nije nadogradnja, to su ove fiber trake. Možete ih pronaći na profilu Beauty Nail Factory-a. Sečete ih kako vam odgovara. E sad, šta sam ja shvatila, skontala, ukapirala? Nikako ne secite traku da vam bude širina nokta. Secite je da vam bude šira od nokta. I nanesite sloj gela ili baze. Ja nanosim gel. Jači je. Bolje će da uhvati traku. I ovaj prvi sloj osušite. Pa nastavljam. Da bi vam bilo lakše da oblikujete traku, samo je malo stavite na neku četkicu olovku, jer je ona izuzetno čvrsta. Onda, u zavisnosti da li ojačavate nokat, da li ga produžavate, šta mu radite, znači prislonite traku gde otprilike hoćete. E sad je ovo malo pipavo. Prebacit ću gel kod mene. Sad treba da uhvatite traku. Ja sam je hvatala običnom pincetom, ne pincetom za pinčovanje. Znači, jedna obična pinceta. Ja sa ovom pincetom postavljam zlato. I mnogo je lakše kada radite to nekom drugom, ne znam da li bih ovo uspela da uradim sebi. I lampa. A vidite, znači, traka nam se zalepila na jedno mesto. I sad je mirna, ne može nam pobegne. Nanosimo gel preko cijele trake. Nema veze što je ona preko nokta. Znači, nanosimo svuda. Skroz, jer opet moramo da je hvatamo pincetom da bi je spustili do nokta. Jer neće da nam ostane ovako. Znači, nanesite gel opet pincetu. Ja koristim 3 u 1 clear. Hvatamo opet pincetom. I opet uzimamo lampu. Evo, pogledajte, gel je uhvatio pincetu. Samo polako skinete. Pinceti ništa ne fali. Traka je na svom mestu. I dalje nastavljamo mackanje. Znači, to su tanki slojevi. Za sad. I malo ispod trake, znači i sa donje strane. Se nadam da možete da vidite. Možda vam se čini da je ovo teško, ali verujte mi, ovo je najlakši način koji sam probala. Skidamo lepljivi sloj i sad je već vreme da iseckamo višak trake. Ako možete, makazama, grickalicom, čime god. Naravno, tu sledi i oblikovanje turpijom. Jer je sad gel svuda uhvatio traku i sad turpijate. Kao svoj nokat. Pogledajte kada isturpijate da vam negde nije ostalo od tračice. Evo, to je otprilike nokat.
Naravno, sad ide gel da vi napravite apeks da oblikujete nokat. Znači sada ide veća količina gela. Razlivate po noktu. Ja koristim 3 u 1 clear. Vi možete koji želite. Sušimo ga. Evo, gel se osušio. Pogledajte kako to izgleda kao prirodan nokat. Ajde malo meko. I Mara ima nokat. Evo pogledajte, isturpijan, oblikovan. Sad ćemo staviti gel lak. Ko bi rekao da ovo nije prirodan nokat? Prati liniju. Savršeno. Sušimo. Gel lak se osušio. Završni sjaj Beauty Nail Factory. Znači, za fiber trake staviti sloj gela, osušiti, staviti traku širu od nokta, od nokat ne plače nikako po dužini, znači da pređe na zanoktice, pinceta, držite, lampa, nanosite, pomalo ojačavate traku i dobijete nokte. Sušimo.